slomio se pa brzo promenio ploču. Emisiji Pretres nedelje voditelj Mile Milošević dao je reč Jovanu Pejiću Peji kako bi prokomentarisao navod Dene Čolić da Sofija Nećijević flertovala sa njim. Mislim da je Sofija bila ljubomorna što je Terza bio sa Enom, pa je namjerno mene umešala u to. Mi smo možda 10 rečenica progovorili. Ja nisam dao ovde zauzetim devojkama Elana da smatraju da ih ja muvam, govorio je on. Da li sam ja tebi dala znak, pitala je Sofija. Nikad, rekao je Peja. Sofija, da li si kad rekla Peji da te neko gleda, pitao je Lepi Mića. Ja sam pomenula jednom kadru, ne znam koga sam još, možda Uroša. Ja sam Terzi uvek sve rekla i oca me nikad nije pogledao, ni ja njega. Ja njega gledam kao daču, kao da je mali i nije za mene, objašnjavala je Sofija. Nemam ništa, jedino što imam orman, jedan do drugog. Ja se uvek sklonim, rekao je Peja. Ja nisam ništa perfidno prokomentarisala za tebe, mislila sam da smo drugarice. Peja je meni rekao da ti ne verujem ništa, da si pikirala njega i da moraš da se opereš od Terze, jer si videla da ti to ne odgovara kad je imao manje procenata od Uroša. Rekao je da si ušla ozarena u Višera i da si mu se smeškala. Rekao je da ga je pikirala i da se pere, govorila je Ena Čolić. Ja sam se našalio sa Enom da znam što mi se Sofija nasmejala. Počela si da budeš bezobrazna. Hoćeš sa mnom da igraš reality. Ti imaš sukob sa njom pa mene mešaš. Rekla je Ena da se priča po kući. Ako sam samo ja rekao kako može da se priča, rekao je Peja. Ja sam rekla to ljudima, meni su rekli da znaju sve. Više ljudi mi je to reklo i da znaju šta se radi, dodala je Ena. Niko od mene neće da se pere, ja završavam ovaj odnos. Ja sam najveći kreten što sam te povredio, Milica, izvini. Od mene niko neće da pravi majmuna, niko od mene neće da se pere, ja stavljam tačku ovde i ja se ovde pitam, poručuje Terzi.